današnjem videu, to je za današnji video, spremila sam vam recenziju palete Morphe Brushes. O njoj sam vam pričala, tačnije pominjala sam je u mom prethodnom videu, to su bili favoriti meseca februara. Danas ću vam ukratko reći nekoliko stvari o njoj i uradit ćemo zajedno šminku, da vidite kako se ona zapravo ponaša na delu, kako se senke blendaju, koliko su pigmentisane i sve ostalo. Jer nekad možda reč nije dovoljna. Njeno ime je Morphe paleta 35V, odnosno Warm, to su sve tople nijanse i ona izgleda ovako. Ima 35 nijansi, dosta njih je mat, ima i onih blago sedefastih i onih veoma šimerastih nijansi. Tu su i neke neutralne nijanse, odnosno zemljane, prirodnije, a ima i onih rozikastih, kajsijastih i bogami ljubičastih. Ne znam šta ću raditi sa šminkom, vidjet ćemo gde će da nas odvede. Ova paleta, u suštini, isprobala sam je dosta, baš su lepe i pigmentisane nijanse. Kao što sam u onom prethodnom videu rekla, neke su možda malo manje pigmentisane, ali ništa nije strašno. Pogotovo ukoliko su šimeraste, možete da uzmete Fix Plus i da naprskate četkicu i kada umočite u boju, ona će apsolutno biti pigmentisana onoliko koliko vi želite, tako da je to odlična stvar. A sad ćemo vidjeti šta ćemo da radimo i da probamo da napravimo neku lepu šminku. Hajde da počnemo. Prvo ću da stavim bazu na oči, kao i uvek. Moji kapci se veoma maste i meni je to neophodan korak. Koristit ću Avonovu bazu kao i do sada. Mislim da nemam potrebe ni da pominjem to više. Na licu sam koristila puder i korektor koji sam također pominjala u prethodnom videu, odnosno u favoritima za februar mesec, odnosno mesec februar. Tako da možete pogledati taj video kako biste saznali koji su to proizvodi. Rumenilo sam nanela ovo Deborino 46, nijansa se zove Rosa Peska, odnosno Rosa Peska. I kao bronzer sam nanela Flormarov puder u kamenu u nijansi 192 Peachy Beige. Koristila sam ga više puta, tako da to nam nije novitet. Kao prvu nijansu koristit ću ovu boju ovdje, to je mat brownkasta nijansa, treća u drugom redu, a posle nje koristit ću ovu ovdje, ona je nešto tamnija i nanosim je u pregib. Zato koristim četkicu koju možete kupiti u Aleksandar Cosmeticsu, zove se Blush 65C. Ovu prvu boju sam stavila u pregib, ali i iznad pregiba, kako bi se uopšte ta boja i videla, jer moji kapci su malo nezgodni, previše su pufnasti, pa moram poprilično da podignem senku visoko kako bi se ona uopšte videla kada ja normalno gledam. Sada uzimam onu tamniju nijansu, kao što sam rekla, to je u drugom redu 6. boja. I također pufnastu četkicu, ali ova je malo manja. I nju nanosim u pregib, ali neću da je podižem visoko kao prvu. I vratit ću se na prvu četkicu kako bih se osigurala da se sve lepo stopilo. Znači prva pufnasta četkica i samo prelazim preko ivica, odnosno preko spoja ove dve senke kako bih se osigurala da su oni lepo stopljeni. I boju dodajete onoliko koliko se vama dopada, odnosno onoliko koliko želite da se ta boja vidi. Neko voli svetlije, neko voli tamnije. Sada kada smo završili sa blendanjem ove dve senke, nanećemo, sad ćemo da vidimo,
ovu bordo nijansu, u suštini boja vina, a na kraju ću dodati vjerovatno i malo ove crne mat. Znači sve ove nijanse koje sam do sada stavljala su mat, u slučaju da nisam to spomenula. Znači stavljamo ovu boju vina na istu ovu četkicu i nju nanosim na sam kraj oka. I blendam je. Recimo ova nijansa koju upravo koristim se možda malo više trusi od ovih drugih. Prilično je pigmentovana. Sada uzimam ovu pufnastu četkicu koju sam prvo koristila i prvu nijansu i prelazim preko ivica ovih svih koje sam do sada nanosila kako bih to lepo topila. Sada ću na ovu precizniju četkicu uzeti crnu mat boju. Na ostatak pokretnog dela kapka ću naneti ovu nijansu ovde, koja meni trenutno izgleda kao bež brown sa zlatnim sitnim česticama, odnosno šljokicama. Nju ćemo pljosnatom četkicom da natapkamo na ostatak pokretnog dela kapka. Izgleda malo tamnije na očima nego u pakovanju, ali baš lepa. I kao što vidite pigmentisana, ne trusi se mnogo, tačnije skoro uopšte. Sada ću izvući eyeliner, koristit ću eyeliner u gelu. To je L'Orealov gel eyeliner u crnoj boji. Koristila sam kombinaciju Classics 3D i Golden Rose 3D maskare, to su mi omiljene inače. I sada ću staviti korektor ispod očiju, jer ovog puta imam što šta da pokrijem. Koristim Aurin korektor broj 301 Vanila, znate ga već. To ću sve da utapkam Real Techniques četkicom za setovanje. Fiksirat ću podrčnjake najsvetlijom nijansom iz ove kontur palete od NYX-a. Kojom bih drugom, kad sam tako svetla. Koristit ću istu četkicu, samo u drugu stranu i mogla bih da okrenem gledalo kako treba. Na donjem kapku koristit ću boju vina i verovatno malo crne na sam kraj oka. Kao highlight u unutrašnjem uglu oka i ispod obrve naneću ovu prvu nijansu iz ove palete, to je bež mat nijansa. Obrve ću časkom da popunim van kamere i odmah se vraćam. Evo mene, nanela sam također i maskaru na donje trepavice i kao highlighter na vrhovima obraza i na ostalim mjestima koristit ću iz prvog reda prvu šimerastu nijansu, ona je veoma svetla i ona će nam poslužiti kao highlighter ovog puta.
To je to u suštini, nadam se da vam se dopalo. Ja sam inače oduševljena ovim senkama, nadam se da ste i vi. Pigmentacija je odlična, blendanje je odlično, kao što ste mogli da vidite. Ovo je jedna večernja šminka, recimo, može biti i svečana. Kao što sam rekla, ima svetlijih nijansi, možete uraditi bilo koju šminku za dan, odnosno za školu ili već bilo koju aktivnost u toku dana. Meni se dopadaju, rekla sam vam, koštaju negde do 25 evra po paleti, što stvarno smatram da nije mnogo. Ima mnogo paleta, pa možete da birate koja vam se najviše dopada. Ostavit ću vam takođe opet sajt sa kog možete poručiti ove palete. I to je to. Na usnama, da, to sam zaboravila da kažem, na usnama imam City Color, ovo je tečni mat sjaj. Znači nije ruž, nije namenjen da bude dugotrajan, ne osuši se pa se ne stigne, znači ostaće vam na čaši, skidat će vam se dok budete jeli šta god da jedete, ali je jako lepa nijansa i poprilično dugo stoji ukoliko ne jedete ništa. Njeno ime je Triple Berry Spritzer. Ovo možete naći na Ultrasun sajtu ili u njihovim prodavnicama. Odlična stvar, takođe htjela sam da spomenem. Važno je samo da dobro hidrirate usne pre korišćenja ovog sjaja i takođe posle. Prelepa je nijansa kao što možete vidjeti. Do nekog novog tutoriala, a spremam ih par, nadam se zanimljivih. Ja vas puno ljubim i pozdravljam. Ćao!